čekali smo Darka Lazića. I čekali. I čekali. I dočekali. Pazite mi video sa. Zolja, Zolja, beži! A! Beži! Znam da sam sladak, nema na mene. Voleo si muziku. Pa da počnemo od naslova. Pisalo se o tome da je grob njegovog oca zapaljen. Zbog, kako naslovi kažu, Darkovog duga zelenašima. Baba je bila na groblju, zapalila sveće. Sad mi smo obložili taj grob onako sa veštačkom travom. Napravili smo, to je naša prijateljica jedna napravila, ona zove koja ima cvećaru u Inđi. Napravila je to veštačke trave, onako dok ne bude onaj opsešljiv. I sad baba je palila sveću i ostavila da gore sveća. Tako i sad bilo je toplo i vetar i nešto malo duvo. Tako je sveća pala, ona je uhvatila onu veštačku travu, što je plastično, što se jako brzo zapalio, tako. Sutradan kad je došla, kaže, neko je zapalio. Kaže, baba, nije niko zapalio, mi smo došli da vidimo. Nego uhvatila sveće i zapalio se normalno. Sad me izlazi u novinama, gledam da svete se Darku, pa pale oče groba. Bože, ostavite mrtvog čoveka na miru, u spokoju, Bože me sačuvaj. Jako bezobrazno što tako nešto ne napisali, uopšte, da su došli da slikaju čak groba, ja ne mogu da verujem. Znači, jako, jako ružno, jako ružno. A nekad je dolazila sna. Međutim, to nije sve. Ako je verovati medijima, njegova verenica Marina Gagić je napustila njihov porodični dom. Još uvijek se borimo sa tim, ali dobro, sve normalno, Marina ima i malo godine i sve to, ali hvala Bogu, nam je sve lepo, hvala milom Bogu i ovo što se piše, ove gluposti razne, kao da zveli se, ovo ono, sjajme, ne, nikad srećniji. Hvala Bogu, nikad bolje. Čuvamo se, nešto, borimo se protiv svih ovih medija, borimo se protiv svega, malo, ja, mislim, malo ružno je što ulaze u naš život, onako da mešaju i babe i žabe i da lupetaju takve gluposti nama. Zaista je to jako ružno, ali znaš kako ja kažem, ljubav pobedi na kraju uvek i sve za ljubav. Da će Bog tebi ime moje. Predstavnicima Sedme sile poručio je jedno. Koliko su puno para zaradili na meni, stvarno bi bio red da mi oni organizuju neku žurku i da plate sve, ja samo pevam, nije problem. Eto, ja ću joj pevati da mi plate da pevam i da plati piće sve i celu žurku, ja ću pevati, mora da mi organizuju to. Red bi bio, malo se otvorite, zaradili ste lepo. I srca punog tuge za nju. Nedavno je snimio duet sa mladom zvezdom Granda, Anidom Ćusićem. Ovo izuzetno mi je jako drago što sam, što sam snimio duet sa Anidom i je zaista jedan sjajan momak i pre svega sjajan pevač. Jedan od boljih mlađih pevača, mogu da kažem slobodno i ja sam jako, jako zadovoljan i srećan sam što, eto, mogu da što kažem, malo poguramo Anida. Petak je večer. Imao je 17 godina kada je pobedio u Zvezdama Granda. Ali da njegova deca odluče da se u tim godinama prijave za takmičenje, ne bi im tako lako dao dozvolu. Zvezde Granda, kada smo mi bili u Zvezdama Granda, su bile Zvezde Granda. Sad je se to sve malo na show biznis, ali mislim, ono, generalno, ne znam da li da pusti doma, iskreno još, razmislite. Ja sam sa 12 godina ušao u kafanu i počeo da pevam sad. Kako je to vezi? Ja kažem uvijek, što pre u kafanu, to bolje. Kafanski fakultet najbolji. Petak je s društvom, ja izlazim. Znate, ništa sa Darkom Lazićem ne ide lako, pa ni razgovor. Ili neke stvari. A moguće ovo. Samo prosti sekundu, moram se ugasiti zvono. Nekulturan sam, a sad sam ugasio. Pa da ponovimo pitanje. Da li je pevačicama teže da se snađu u poslu nego njihovim muškim kolegama? Pa ne znam u kom smislu je moglo da bude, ne znam, teže. Sve je do tebe, ti praviš izbor u svemu. Kako se ti postaviš, tako ti bude u životu. Znate kako kažu, ruka ruci.